kidaju se ljudi. A žene su pogotovo surove, što se tiče... Jezim. Mnogo volim Badr Harija, recimo. On mi je u srcu nekako miljen moj, ali... Bio je, da, dok je bio mlađi, a sad bukvalno, ono, guraju ga da radi za tu titulu. Na silu, znači izgubio je 5 borbi, ono jedan se povredio, drugi put se povredio, treći put otkazao, četvrti put se nešto četvrto dogodilo, znači bukvalno ga guraju da, znaš, da radi za tu titulu, da uzme tu titulu, a jednostavno Riko je tip koji je ono 100% u tome disciplinovan. I ono, on je samuraj pravi. Da, ne može sad. Ja sam ga vidio, ja nisam ni znao koji, ja sam trenirao u Holandiji, bio sam znao bezbroj puta, u Golden Goriju, još kad sam bio ono mlađi, i bio u teretani nekoj tamo, to je kao Veles, vidim čoveka koji ono, veći od tebe duplo, znači oka mu noga. I ja sve kažem prijatelju, vidi ovaj, znaš, koliko butinu ima, znaš, kaže, pa to ti je Riko Verhoeven, kao naš prvog sveta u kickboksu, znaš, ja tad nisam toliko ni znao te vrhunske kickboksere. Rekao, ono, ogroman čovjek. A jel sad Plazibat ima šansu? Jel on sad sljedeći izazivač ili će mu dati? Vidim, ljudi koji udaraju kao Plaza i koji su veliki kao Plaza imaju šansu, pa udarači uvijek imaju šansu. Naravno, ali, da, ali, što je... Ne, ne, ima šansu da, kao borac, ili ima šansu da dobije uopšte taj title shot, jer se to nešto pa dobije? Pa ne, ne, evo, evo, kuba se sad, sad se prozivaju, sad je ovaj Riko isprozivao ovaj, Plazibate, pa je Plazibat snimio video, pa je isprozivao i sad kreće ta kampanja, ja mislim da se ide ka tom meču, ono skoro sigurno. Srećem, obzirom da je sad Plazibat u Magic Gymu... Jer nema ko, on je sad došao do toga i to je to. Svi su radili sa Rikom, znači više nema ko bukvalno. Sve je. Da, da te radi još neki sport, tako kao ovo, šta voliš, šta još pratiš? Pa iskreno, fudbal volim. Fudbal volim, fudbal je moja neka neostvarena ljubav, mnogo sam volio da, i da igram i Sony PlayStation i evo sin mi je fudbaler sada, valjda se to prenelo na njega, kompletna ta neka emocija prema fudbalu, ali ne koliko znam. Koliko on ima godina, gde, dok 17, dok je sad će 18, ako Bog da. I gde trenira 2. da igra? Augusta. Sada je u Spartaku, u Subotici. Super. Da. Prvom timu već ili... Pa nije, on je omladinac. Omladinac još 17 godina, da, to je još rano da se, da, da se uđe u prvi tim u profesionalni sport. Da. Ali voli, trenira od 7. godine, tako da sve ono što sam ja propustio i super. Kako sam ja sebe gledao, baš sam bio dobar u futbalu, ono, kao klinac i mislio sam ću biti futbaler, ali eto. A reci mi, kojim kad sportom volio će etkete se baviti? A njih ću kod tebe da pošaljem. Baš ti hvala. Pa ovo zvidno. Jo, je, vidi, meni kad uđe devojčice, veruj mi, pojedu me. Znači, ja toliko emociju imam prema njima, ja kad vidim oni da se udaraju, ja to ne mogu da gledam, majke mi. Ja moje čerke, one su pronaučile se da se ovaj da naučile stand up pa onda da hodaju. Su naučile rukama da biju pa su onda naučile da hodaju. Ja bi ovaj dobro je da mi sad gledam sada sutra svoje deca. Dobro je da dobiju taj karakter iz borilačkog sporta, da. Ali da se bave... Ali ne mogu dobiju karakter ako da se bave ostati malo tako.